Valjevski muški odbojkaški klub je prvi deo sezone završio sa 2 pobjede od 11 odigranih utakmica. Prošlogodišnja sezona bila je daleko uspešnija. Prva A liga se igra. Kako ocenjuje prvi deo sezone i kakva su očekivanja od nastavka koji evo počinje već od sutra, ako se ne varam, sa mnom u studiju, Đorđe Petrović, trener muškog odbojkaškog kluba i Strahinja Vulović. Dobro jutro, dobrodošli naš jutarnji program. Hvala vam pozivam. Hvala vam poziv. Mi smo se videli pred početak sezone, ja to moram na početku ovog razgovora da kažem, ja sam tad više puta sreću poželela i toliko mi je žao što ta sreća nije urodila plodu. Šta da vam kažem? Hoćete pa niste... ja da govorim ili će sad kako govorim? Vi, pošto sam s vama pričala. Nije, sećam se, ja sam tu bio sa, sa Igorom, da, sa Slepševićem i naravno to je bilo pred početak sezone gde su svi puni ambicije i želja raznih. Ja po najviše, čini mi se. I po najviše, tako je. Samo sam ja opet rekao da sam bio realan, a vi ste bili nerealni što su i dokazali, nažalost. Dobro. Naravno bih volio da je to tako, ali nažalost nije tako, ali opet šalu na stranu. Nije trebalo dođe negde do ovoga, jer realno kiksuli smo na neke 2 utakmice koje smo trebali da pobedimo. Realno je bilo zagrliš sa neke 4 pobjede do 5 polusezona ova, međutim nismo to uspjeli da odradimo kako treba i evo sada smo malo u problemu i imamo drugi deo sezone koji će biti veoma zanimljiv kao i prošle sezone, da mora da vadimo, kažemo, kesanje iz vatre i da pokušamo da ovu sezonu završimo kako treba, a to je opstankom u prvoj ligi. Strahinja, iz tvog ugla kako izgleda ovaj, kako izgledao zapravo ovaj prvi deo sezona? Pa, težak početak, pogotovo na prve utakmice u Novom Sadu koje smo dobro igrali. Vezali smo 3 poraza, nakon toga 2 pobjede koje su nam dosta i podigle samopouzdanje. I nakon toga smo imali problema sa povredama i do kraja i polusezone nismo imali sreće. Tebe neću da davim teškim temama, ali zato moram da pitam po mišljenju trenera šta je bio razlog za ovakav uspeh, da kažem, odnosno neuspeh. Neuspeh. Da, dobro. Htela sam da bude manje neprijedno. Nema potrebe kada je takva situacija. Pa ima tu više razloga. Prvo, da kažemo, loša procena u selektiranju, da kažemo, ekipe. Nismo uspeli da, kažemo, na ovu ekipu koju smo imali, da je kombinacija mladosti i iskustva sa našim domaćim igračima, da angažujemo, da kažemo, igrača koji će to ipak da nosi, jednog kvalitetnog igrača sa iskustvom, sa velikim znanjem, koji bi, da kažemo, trebala bude nosilac te ekipe, što je u prvoj A ligi potrebno, mislim, bez takvih igrača se ne može opstati, ne može se takmičiti, jer to je ipak drugi rang takmičenja gde je dosta jaka konkurencija. Mi nismo uspjeli to i tu smo napravili, da kažemo, grešku u tome. Ja se opet nadao da možemo da izguramo to i da ćemo uspjeti da kaže, dođe do nekih željenih rezultata. Međutim, to nismo uspjeli. Naravno, tu je još bilo raznih sitnica, mislim, naravno, korona, povrede i to je sve što je sada, da kažem, već normalno, znači to više ne uzimamo uopšte u aspekte, da kažemo, iznenađenja. Znači to je prosto rizik sa kojim se susrećemo svi i mi u odbojci i ostali klubovi, tako da mislim da je to negdje, da kažemo, najveća greška i razlog što za ovakav rezultat. Naravno, ima tu i što smo doveli, što je klub, mi smo doveli par momaka koji su imali svega 17-18 godina, koji su mladi, talentovanja, ima opet ovo prva sezona u seniorskoj konkurenciji. Znači, to su sve momci koji su igrali za kadetsku reprezentaciju, za pionirsku, znači što dokazuje da oni imaju kvalitet i znanje, ali to je bila želja i kluba i mene da dovedemo te mlade momke koji će tu da budu par godina, koji će stasaju u ozbiljne igrače za da kažem, ovaj rang takmičenja, a i za više, to jest i za Super ligu. A za to naravno treba
treba vremena, mislim, to ne možemo očekivati od njih da oni budu nosioci, da oni budu nosioci ekipe, tako da naravno tu ima i toga. Da, ono o čemu smo ranije govorili jeste da je cilj kluba zapravo da ima što više momaka iz Valjeva i da to bude zapravo taj spoj mladosti i iskustva, i upravo zato ovde pored tebe sedi i Strahinja, on je Valjevac iz, ako sam dobro razumela, odbojkaške porodice. Kako, je li to zapravo bio razlog da se uključiš u odbojku od najranijeg detinjstva? Jeste, naravno. Imao sam te sreće da mi je cela porodica i sa majčine strane u odbojkaškom svetu. I eto, mogu da spohvalim da sam i najviše stvari naučio od majke i eto, tako sam i zavoleo odbojku. Mogu reći da je na početku bilo malo na silu, nisam toliko voleo, išao sam na treninge, ali zavoleo sam. Tako, eto. I mnogo mi znači, eto, njeni savjeti i sve. Da, a nisi od početka u Valjevskom klubu, bio si u Novom Sadu, ali tako? Da. Dobro, i postoji mogućnost da možda neka iskustva iz Novog Sada preneseš ovde u Valjevu? Pa sad, teško, ali zato što ovo je, mnogo je teško i preći iz kadetske selekcije u seniorsku, to je velika promjena. I eto, mogu kažem da smo tek sad negde se i navikli na tu seniorsku odbojku i na te treninge. I da tek sad ekipa može da računa na nas, dosta više, na nas mlađe. Dobro, ja verujem da trener veruje u vas. Hoće li se menjati sastav ekipe u drugom delu sezone? Pa neće, to je to. Ovo što sad imamo, to je to što se tiče sastava ekipe. Došli su nam u decembru mesecu Nedar Ćosić, to je povratnik koji je došao iz Gore Milanovca, iz Superigračkog kluba, posle neke pauze zbog povrede. On nam se vratio da nam pomogne. Došao nam je i Nedan Rakić, koji je isto je pre par godina bio član našeg kluba. On isto imao pauzu dugo zbog privatnih razloga, tako da eto, oni su došli momci sa velikim iskustvom i za njega da nam pomognu da ovu godinu i sezonu završimo kako je planirano i da zadržimo mesto u prvoj ligi. Dobre. I sigurno sad će nam oni pomoći da se im njihovo iskustvo, pogotovo za ovih mladih momaka, dosta značiti i uspeti da to realizujemo. Dobro, kakva je situacija u klubu? Jel se možda osjeća neka bojazan da ćete možda preći u niži rang? Postoji strah? Da, imala sam to već pitanje postavljeno. Pa nekako je logično. Zar ne? Pa logično je, naravno je logično da se pita. Znači, naravno što se pita, to me pitaju mnogi, ali to je bilo pitanje i prošle godine, gde je bilo mnogo gore. Znači, mnogo gore, ja sam zaista verovao u opstanak. I nije sam verovao ja, nego sam verovala i moja ekipa i svi u klubu. Tako da isto je i ove godine. Ja zaista verujem u to, ja lično verujem u to. Naravno da postoji neka sumnja, šta ćemo ako do toga dođe. Ja sam uveren da toga neće doći, prosto neće dozvoliti da toga dođe i sigurno sam da je moja ekipa i naš klub će raditi sve na tome da toga ne dođe. Tako da prosto se ne pripremamo za ne pripremamo za to i ja, evo, znaj, svaki, ja je bukvalno branim da i u šali komentarišu tako neke stvari, jer sigurno sam da može ovo da izguramo i da možemo da opstanemo, zato što pre svega to vuče neke druge stvari. Vuče dosta stvari, pogotovo znam kako je bilo prošle godine, prošle sezona, znam šta bi to značilo za naš klub i znam šta bi značilo za valjevsku odbojku, mušku odbojku. Tako isto sam sve sam tog tereta koji nosimo mi i ove sezone. Tako da sigurno sam da bi to dosta promenilo situaciju na mapi obojkaškoj u Valjevo i u Srbiji, a ja ne bih želeo da toga dođe, opet sam siguran i znam da naš klub Ivan 014, kažemo, jedan od nosioca ovog sporta u Valjevu i prosto mesto mu je u prvoj ligi, tako da mi možda idemo samo gore, a dole ne bi, u niži rang ne bi smjeli da spuštamo iz prostora rada, to što, evo, posle već 10 godina mi imamo ta neki status u obojkaškom svetu kao jedan klub koji je stabilan prvoligaš i mislim da tu pripadamo i pripadamo tu. Šta kažu igrači? Pa ja se slažu sa ovim da nema straha da ćete možda otići u niži rang?
Pa ja mogu potvrditi da je to 14 igrača koji su rešeni da opstanu u ligi i da će dati sve od sebe. Tako da, to je jedino što mogu da kažem. Da, a ono, eto, kažemo, sad ste u prvoj ligi. Nekad je ovaj tim bio i superligaš. Dosta takmičara iz tog perioda je i sada u timu. Jel može to na neki način da se poveže? I da kažete da će oni možda više da poguraju ovaj tim, da da još više od sebe? Pa znaš šta, tu su momci koji su iz Valjeva, koji su naši Valjevci, ja stalno pričam. Ne mogu oni, da kažemo, više da poguraju. Oni, kad se ispali iz Super lige i kad smo se vratili u ovaj rang takmičenja, oni su ostali tu i oni su ti koji su bili tu, koji su vukli ovu ekipu kad je bilo teško i sada kad je teško. Tako da oni su tu i oni maksimalno daju o sebe i na terenu, i na treningu, i na utakmicama. I zaista oni se, momci, trude maksimalno da daju doprinos, tako da što se tiče njihova angažovanja, tu zaista nema nikakav problem. Naravno, tu je stvar koliko su oni u mogućnosti u igračkom znanju, da li je to dovoljno u tom datom trenutku da se dođe do rezultata ili nije dovoljno. Do sada je bilo dovoljno i nadam se da će sada biti dovoljno. Oni se samo susreću sa nekim ovaj, da kažemo, stvarima drugačijim. Oni su pre par godina su isto bili u klubu, ali su sebe imali iskusne igrače, igrač koji dolaze sa strane, već izgrađeni igrači sa ozbiljnim karijerama. Jer sada su u situaciji da u sebe imaju mlade momke, baš mlade koji su tek, kažemo, zakoračili u taj neki u ozbiljan ovaj svet odbojke na nivou, da kažemo, seniorske, i onda su oni tu već malo u drugačijoj situaciji, da su oni sada ti koji trebaju daju savete, da su oni ti koji treba da vuku. I sigurno sada to nije lako, je vidim po njima, a opet tu sam ja koji sam, da kažemo, mlad, sam u generaciji, zajedno su sve to prošli, tako da prosto to bojaznost da li ćemo ići u niži rang ili ne, mislim da su zaista dosta su prošli zajedno i prosto mi smo tu već kao jedna, ja kažem, i porodica i mi i uprava, to je bukvalno sve sad postalo jedno i naravno pokušavamo, kažemo, i te momke da kažemo ubacimo u ceo taj naš sistem kako mi funkcionišemo, a sigurno sam funkcionišao malo drugačije nego ostali klubovi, što evo Skakija će potvrditi, sigurno malo drugačije funkcionišemo što se tiče da kažemo druženja, međuljudskih odnosa. Tu je problem što dosta svi shvataju lično i onda tu dođe i do varnica i do svega i svačera i naravno posle se sve to smiri pa idemo i dalje. Kad pričamo o sportu, ako zanemarimo i povrede i sad ovu koronu, ono što se izdvaja kao problem jesu i financije. Dobro. Kako sad iz ovog ugla izgleda, hoće li biti problema sa financijama u nastavku sezone? Vezano za kod nas u klubu, pa šta, mi smo imali zaista problema, što se tiče financije, bar ih je bilo, to znam. Sada kakva je situacija, mislim da je dosta bolja. Zaista nisam toliko, da kažemo, i upućen u to, ali vidim da je dosta bolja situacija čim su doveli, da kažemo, čim su imali mogućnost da dovedemo dva iskusna igrača i dva pojačanja, to znači da je klub već u boljoj situaciji, da je finansijski, da kažemo, stabilan i zdrav, tako da i takmičimo se u svim mlađim selekcijama, znači imamo i sredstava i mogućnosti da se takmiči sa svim selekcijama, tako da mislim da zaista da klub u jednoj stabilnoj situaciji, da je stao na, što kažem, stao na zdrave noge i bilo bi zaista šteta da sada mi posle svega toga i teških momenata i finansijskih, da kažemo, trzavica, sad dođe od toga da se mi spustimo u rang niže, kad je sada sve, kažemo, došlo na svoje mesto, tako da ne smijemo da to dozvolimo. Ko je prvi protivnik? Novi Sad. Sutra? Sutra, da. Sutra u 19 časova u hali sportova dolazi na ekipa Novog Sada, koja je, kažemo, treća u ligi, tako da sigurno čeka jedna uzbudljiva utakmica. Protivnik koji je jak, mi ćemo pokušati da ih iznenadimo, ako ništa, bar uzmemo koji bod.
Jeste li spremni za sutra? Da, definitivno. Dobro, to je sasvim dovoljno. Onda da pređemo malo i na ove mlađe kategorije, jeste li zadovoljni njihovim predstavljanjima u dosadašnjem toku takmičenja? Pa jesmo, jesmo i to, da kažem, mnogo više nego sa seniorima. Tu baš, evo već, u ovom mesecu imali smo dve bitne utakmice, da kažem, dva derbija. Značajne utakmice od toga što su te utakmice odlučivale da li ćemo imati šanse i idemo na državno prvenstvo. To je da budemo prvi u regionu. Pa evo, krenemo od, da kažemo, ispod seniora imamo juniore koji se takmiče u Beogradskoj ligi. Znači, tu imamo ekipu Železničara, Crvene zvezde, Partizana, Laki Stara. Tu se takmičimo i mi sa njima. Tu nam je neki cilj da obezbedimo treće mesto, koje, verujte mi, nije lako obezbediti u toj ligi, jer to treće mesto se nadam da će nam omogućiti da idemo na državno prvenstvo, što nama je cilj sa svim mlađim kategorijama. Tako da, evo, sad smo u Beogradu imali gostovanje protiv ekipe Železničara, koja je glavni konkurent za to treće mesto, i uspeli smo da realizujemo tu utakmicu u našu korist 3-0 maksimum rezultata, što malo bilo i iznenađujuće. Tako da tu idemo u dobrom pravcu. Imamo kadetsku ligu u našem regionu, Klubarsko Mačvarski okrug, gde se borimo sa Odbojkaš klubom Loznica, koji su nama tu glavni konkurent za to prvo mesto. U gostima su izgubili kod njih 3-2, sada smo kući pobedili 3-0, tako da očekuje nas još jedna bitna utakmica kod njih u gostima, i naravno imamo i gostovanje i domaćinstvo protiv Spartaka iz Riga. Tako da imamo tu, da kažemo, isto šansu da budemo prvi i da uzemo, da kažemo, prvo mesto u našem regionu i da odemo na državno prvenstvo. Imamo pionirsku selekciju koja treba tek da počne sa takmičenjem. Imamo najmlađe, da kažemo, najmlađe članove našeg kluba, to je škola odbojke. Naši najmlađi članovi, evo, već imamo njih preko 30, i to je baš, onako kažemo, iznenađujuće, i baš mi je drago od toga, jer zaista u muškoj odbojci je teško, da kažemo, doći do to nekog broja. Tako da, što se tiče mlađih kategorija, tu zaista idemo u dobrom pravcu i dosta se radi. Da, evo, kad ste već pomenuli mlađe kategorije, ako se ne varam, pre 7 dana na vašem mestu sedeo je Vanja Grbić, i imali smo priliku i sa njim da porazgovaramo ali on je više govorio generalno o situaciji u sportu i u odbojci na nivou u Srbiji, ali malo i šire, iz vašeg ugla kako sve to izgleda na nivou našeg grada, imati školu odbojke i priliku da radite sa najmlađima. Mislite kako mi izgleda odbojka u Valjevu, generalno, da. Ne samo u našem klubu? Tako je. Pa meni u jednom trenutku izgleda dosta smešno. Zašto smešno? Iz prostora, ne samo u odbojci, nego i u osnovim granama sporta u Valjevu. Smešno iz razloga što smo mi grad, Valjevo, koji imamo 4 odbojkaša kluba. To je smešno. Mislim, meni je to smešno. Imamo 4 odbojkaša kluba, naravno svi ti klubovi apliciraju za novac grada Valjeva i svi dobiju jedan deo, da kažemo, novca i sredstava za to, ali nikome nije dovoljno. Nikome nije dovoljno za to što neko želi. Znači, ne znam, ovaj klub hoće takmičiti u prvoj ligi, jedan klub hoće takmičiti u super ligi, ali kad mi podelimo sva ta sredstva, niko nema dovoljno. Znači, niko nema dovoljno. I meni je to zaista, da kažemo, smešno. Mislim, svešno je, jedan grad ima 4 obojkaša kluba, par košakaških klubova, par futbalskih klubova, rukometnih klubova, mislim. I onda, šta mi tu možemo da očekujemo nešto? Mi možemo da se takmičimo, ali to je sve neka borba i trzavica oko novca. Jer uvek je nedovoljno. Uvek je nedovoljno za to. Znači, mi da bi jedan grad kao što je Valjevo imalo stabilnog suprligaša, treba izvoji ozbiljna sredstva. I tako, za taj neki klub bi bio konkurentan u Superligi. Mi smo igrali Superligu, a smo ispali odmah. Zašto ispali odmah? Zato što nismo imali sredstava, jer je to ozbiljan nivo takmičenja. Tako da mi za sve dok bude bila ovakva situacija, da neće imati tu nekih rezultata. To će sve svesti na mlađe kategorije, na maksimalno tu prvu ligu, i tu prvu ligu koju igramo mi,
da kažemo i ova ostala dva i Srbijanka 0-14 i Valjevo i opet su tu i Trzavice i da li ima sredstava i da li nema i meni je to zaista komično i smešno. Mislim, znam da je Valjevo kao grad pokušava da to svede na jedan klub i to, međutim to nije uspelo. Zašto nije uspelo? Pa nije uspelo zato što recimo imamo jedan klub, uprava se jel te posađa i onda ovaj izađe iz kluba pa napravi svoj klub. I onda ta isti klub aplicira isto za ta sredstva. Niti on može biti dovoljno, niti ovaj klub koji je već postojao, njemu se smanjuje budžet i tako se radi u svakom sportu. I to je zaista, i sve dok bude tako bilo, mi Valjevo neće imati nijednom sportu ozbiljna klub profesionalni koji će, gdje će grad moći apsolutno da kaže da stane i da finansijski pomogne pored naravno sponzora koji su potrebni. Mislim, to je zaista meni je komično. To je jedna strana priča. I na drugu stranu priča je recimo su mlađe kategorije i upravo to sam htjela da pitam. Evo, da, Vanja je pričao o tome da je možda nije baš u redu da malu decu stavljamo po takav teret da idu odmah u takmičenje. Pa evo kako ja to gledam. Znači, evo, možda neko ih preforsiraju roditelji, a možda delom i pa, oni šta, koji vode klubove. Ja sam, mislim, pratim sport u Valjevu, pratim obojku u Valjevu. I recimo, ono što ja primećujem u posljednjih, da kažem, već par godina, već počne malo zabrinjava. Odbojka, bilo koji sport, služi da se deca pravilno razvijaju i fizički i psihički, da steknu neke navike, tako da nauče kako se gubi, nauče kako se pobeđuje, da nauče šta je nepravda. E tako, znači to su sve neke stvari koje dijete treba nauči i roditelji tu djecu šalju na sport ili jel te u odbojku da bi to djeca stekla i naučila. Međutim, mi dolazimo do toga da ja recimo čujem na tribinama kako se roditelji svađaju, roditelji dva kluba. Na utakmicama mlađe kategorije, znači pionirke, kadetkinje, pioniri, nebitno. I nije samo u odbojci, ima i tu i drugi klubova koji se i sporta, gdje se roditelji svađaju, psuju, vređaju. Što druge roditelje, što djecu na terenu. Pa je to sport, je tako učimo djecu. Meni je to nelogično. A zašto je to tako? Zato što su članovi ti koji vode klubove zavađani. Oni se svađaju, oni sada hoće napako s jednim drugima, pa to prebacuju na roditelje. I sve se vrti u krug, da. I onda roditelji to prebacuju na decu. Pisti, onda sam imao situaciju da čujem, da vidim kako roditelj brani svom detetu da se druži sa detetom koji je iz drugog kluba. Hajde, molim vas. Mislim, je to sport. Mi zaboravamo suštinu sporta, ne samo u Valjevu, zaboravamo suštinu sporta u Srbiji. Meni je to zaista ponižavajuće. I meni je ponižavajuće, to gledam. I to se dešava konstantno, evo, u posljednjih par godina. Samo, evo, vi možete otići na utakmice, malo da snimite te utakmice mlađe kategorije, vi ćete to isto vidite. Meni je to zaista strašno. Jer mi zaboravamo šta je suština sporta u gradu Valjevu. Da deca napreduju tako, da se izrade kao ličnosti to. Na takav način mi zaista nećemo sići nigdje. Meni je to zaista nevjerovatno. I ne znam uopšte kako smo mi došli do toga. Znači, kako smo mi došli od toga do toga da mi gledamo, da kažemo našu djecu, kao da kažem neku robu, ne znam, kao da li će biti vamo u klubu, da će biti tamo u klubu, pa da li će... Mislim, o čemu mi uopšte pričamo kad su djeca u pitanju. I to, ja sam gledao intervju Vanje Grbića, mislim, ja se sa 90% stvari zaista slažem što on kaže, on čovjek zaista u pravu. Jer mi uopšte zaboravljamo smisao sporta. Znači, kako u Srbiji, a tako vaj. Ja sad ovo govorim što ja vidim, što ja vidim kakva je situacija i ja bih volio da se to promeni pre svega, da pokušamo te klubove, da se odjedemo na manji broj, da napravimo jedan klub koji će da bude konkurentan za u Super ligi,
ili bilo kom rangu, ili u drugom sportu, košarci, u odbojci, u futbalu, šta će nam 10 klubova, 15 klubova, 5 klubova, 4 klubova iz odbojke, mislim, to ne vodi ničemu, to je, kaže, opet, jedna par rukavica, da kažem, ako pričamo, kažemo, o profesionalnom nivou i sredstvima i novcu koji se dijeli, a drugi par rukavica je to gdje su naša djeca i koji je cilj kad mi dijete uhvatimo za ruku i odemo na taj trening, šta mi hoćemo? Da ono nauči da vređa druge, da se svađa sa protivnikom, da neće razgovara sa tim igračem ili igračicom, nebitno, a recimo idu u istu liniju, u istu školu i to sve ide, to sve ima svoje. Mislim, mi onda naučimo, mi prvo učimo djecu, znači da mrzimo nekoga. Mi prvo, znači, tu djecu učimo mržnju, a ne sportom, a sport je sve, samo nije mržnja. Ja vam to garantujem, mislim, tako da volio bih da se to promeni i volio bih da zaista u svaki klub malo uđu pedagozi, da malo porazgovaraju pre svega i sa trenerima i sa upravom i sa svima, vidimo šta to se radi sa našom djecom i da se ti roditelji malo zapitaju ko mi trenira dijete, gdje ide moje dijete, s kim se druži, kako je moje dijete, a ne samo da ono pošaljem na trening pa javi se kad stigneš kući, ja te dovezem s treninga i to je to. Ne znam da se loše ti roditelji bave s tom djecom, da li zna koji im je trener. Znaš, meni je normalno da roditelj dođe na trening, da porazgovara s trenerom, da vidi kako, šta. To su neke normalne stvari. A nažalost, ima situacija, nije tako. Šta da kažem, želela bih da se to promeni u nekom narednom periodu i verujem da ćete vidjeti. Da ćete se truditi da negujete to što se i do sada neguje u vašem timu, a to da postoji taj porodični duh. Tebi želim puno uspeha i da sva svoja iskustva i svo znanje koje imaš istečeno iz svoje porodice preneseš na ovaj tim i reći ću samo jednom, evo, za kraj, da drugi deo sezone bude mnogo uspešniji i da kad se sve ovo završi, ponovo se vidimo ovde, da vas pohvalim. Da, da se. Hvala. Hvala puno na ovom razgovoru.